U jednom velikom zamku živjela je jedna kraljevska porodica. Imali su dosta posluge, uključujući i gospođu Garcia, koja je čistila zamak. Mlada princeza nije imala mnogo vremena za zabavu, pa je svaki mogući trenutak iskoristila da se igra sa Melanie, ćerkom od gospođe Garcia. Melanie je uvek bila nasmejana i dobro raspoložena, dok je princeza Ana uvek bila tužna, jer nije volela svoje obaveze kao princeza. Anini roditelji, kralj i kraljica, nisu bili baš srećni kada čuju da se njihova ćerka druži sa običnom devojčicom i tako gubi dragoceno vreme, ali nisu joj zabranili jer bi Ana u suprotnom negodovala i prestajala da radi svoje zadatke. Melanin mlađi brat, Melanie, i mama Garcia su svake nedelje išli u malu crkvu. Tamo se, pored bogosluženja, održavao i dečiji čas i Melanie bi svake nedelje naučila nešto novo. Ona je par puta pričala Ani kako je bude lepo na dečijem času i da može i ona da dođe, ali se Ana uvek plašila da pita svoje roditelje. Jednog dana njih dve su se igrale u sobi. Uskoro će Božić, hajde jedna drugoj nešto da poklonimo. To je super ideja, hajde da se igramo princeza. Može. Da bi nam bilo zanimljivije, uzet ćemo moju krunu, koja je na posebnom stolu u dnevnoj sobi. Tvojim roditeljima se to ne bi svidelo. Oni neće ni primetiti, onako ih viđam samo kada jedemo zajedno. Njih dve su krenule u dnevnu sobu i taman da uzmu krunu, pojavi se Mark. On je bio asistent kralju i kraljici. Ne smete to da dirate. Ti, devojčice, idi u svoju sobu, a vi, princeza, za koji minut imate čas klavira? Zar ste zaboravili? Nakon toga imate dvočas stranih jezika, a posle učite o manirima jedne princeze. Ana je pognula glavu. U redu. Princezin dan je prošao kao i svaki drugi. Njena igra je ponovo bila prekinuta i morala je da radi stvari koje ne voli. Melanie je držala svog mlađeg brata, dok je njena majka pripremala večeru za njih troje. Mama, princeza Ana je predložila da jedna drugoj damo poklon za Božić. Dušo, ali ti znaš da mi nemamo mnogo novca. Kralj i kraljica nam daju malu platu, a posla ima previše. Ali ima još vremena do Božića. Smislit ćemo nešto. Došla je nedelja. Gospođa Garcia i njena deca su se uputile u crkvu. Melanie se na dečijem času družila sa par drugara. Na kraju časa, učiteljica veronauke, gospođa Baker, je rekla: sljedeće nedelje imamo poseban božićni čas. Pravit ćemo kolače i slušati divnu priču o Isusu. Evo vam i dečje Biblije. Znam da ih već imate, ali ove su namenjene za vaše prijatelje. Melanie se odmah setila svoje prijateljice Ane. To će biti poklon za princezu. Na putu ka dvorcu, gde su imali jednu prostoriju, ispričala je mami za poklon i mami se svidela ideja. Melanie se molila sa svojom mamom da princezu roditelji puste na dečiji čas, koji je sljedeće nedelje, jer će tako imati priliku da čuje više o Bogu. Par dana je prošlo, a Melanie još uvek nije pitala Anu. Njih dve su se tako igrale. Ana, za 2 dana je u mojoj crkvi poseban čas. Pravit ćemo kolače i slušati jednu posebnu priču. Jako bih voljela da idem i da pravim kolače, ali mi moji roditelji neće sigurno dozvoliti, rekla je tužno Ana. Mogu ih ja pitati? Melanie je ovo ishitreno rekla, a u sebi se bojala razgovora sa kraljem i kraljicom. Princezo Ana, dođite na ručak, brat i roditelji vas očekuju. Melanie, hajde i ti da ručaš sa nama, taman da pitaš moje roditelje. Nisam sigurna da li bi tvoji roditelji to želeli. Ma hajde! Nastavit će se.